Što? Snima kamera. Snima? Bre. Da, šta se tako ozbiljno, bre? Kao što je prvi subotički podcast, ja mislim, jel? Jeste valjda? Kako zapamtiš taj tekst? Leonardo DiCaprio ili Brad Pitt? Brad Pitt. Mila Lana Gutović ili Zoran Radmilović? Zoran Radmilović. Gdje se zaglavila? U... Na Ringišpilu? U kom pravcu je išao Ringišpil? Ja se izvinjam. Udesno. Uzmi pa vrti uljevo. Dobro, bila je jedna situacija kada sam stajao sam sa Brad Pittom. Nas dvojica smo bili sami u dvorištu. To je trajalo možda nekoliko sekundi. I sad ti kao... Šta da mu kažem? Da, kako? Hi, Brad. Nas 15 sedi u hodniku za Netflixov film da bi uradili tri reakcije. Ja dobijem ulogu. Za tri reakcije. Aj, si moja gubica. Gotovo. Odličan ste par, ja stvarno ne bih menio. Čekajte. Pojubim vas u dnevnu sobu. Zagrevamo se.